Dobrodošli na PMI forum. Ja sam Ivan Pavlović. Kao što me Nenad predstavio, radim već neko vreme u firmi koja se zove Hive Studios i trenutno sam u stvari jedini zaposleni, ali radim agilno. I imam dve glavne oblasti kojima se bavim. Jedno je uvođenje agilnih tehnika rada, uglavnom u programerske firme, mada ne samo programerske, a drugo je uvođenje jednog Microsoftovog alata koji se zove Team Foundation Server, koji je zapravo alat koji treba da omogući da svi članovi programerskog tima lako rade zajedno, da smenjuju informacije i kolaboriraju, sarađuju u stvari na jednom projektu. Samo gde je Znači, jedno pravilo za ovo moje predavanje je da završim na vreme, da postavljam da ćemo biti mladi za 45 minuta. Slobodno postavljajte pitanja, slobodno me prekidajte i gledajući da dam odgovor, znači odmah, a ne na kraju, da neki Q&A. To će s jedne strane nadam se da ću vam dati odgovore koje tražite, a s druge strane će meni pomoći da kako predavanje odmiče da prilagođavam sadržaj predavanja onome što vas zanima i što vas interesuje. Ovo je da ne radi. Šta? Pa nema veze. Pretpostavljam da ste već videli agilni manifest i ne znam koliko su prethodni predavači pričali o tome kako su stvari došlo do agilnog manifesta. 2000. godine se skupilo 25-30 ljudi koji su se bavili različitim, su razvijali softver i koji su koristili potpuno različite metode za razvoj softvera. Među njima su bili, ne znam, Kent Beck, Martin Fowler i neka druga vrlo značajna i poznata imena iz te oblasti. I ono što je bilo interesantno, skupili su se na jednom neformalnom skupu koji cijelo traje 2-3 dana uz skijanje. I ono što su pokušavali da shvate, to je zašto njihovi softverski projekti uspevaju. U tom trenutku dominantni način vođenja softverskih projekata je bilo nešto što je waterfall. Posjećamo još samo malo potičemo šta je tačno waterfall, šta je tačno Agile, jako kratko. U svakom slučaju, ono što je za njih sve bilo zajednično, to je da su pravili softver koji radi i imali su klijente koji su uglavnom bili zadovoljni, što je u softverskoj industriji u tom trenutku bilo vrlo nesvakidašnje u dajmanju roku. I ono što su oni pretpostavili to je da su određeni alati ili određeni procesi koji koriste zapravo to što je dovodilo do toga da je njihov pristup razvoju softvera bio uspešan. Međutim, nakon malo razgovora su shvatili da to uopšte nisu u pitanju ni alati, ni procesi, ni programski jezici koji koriste, nego da su u pitanju vrednosti koje su uspostavljali u organizacijama koje su razvijale softver. I da je njihov u stvari razvoj i ceo proces razvoja softvera se zasnivao na nekim vrednostima koji su za svih tih njihovih 25-30 različitih načina razvoja softvera bili zajednički. I došli su do toga da je to zapravo, i onda su to složili u jedan ovako kratak manifest koji svi mogu ovako brzo da pročitaju i da razumeju. Ne kažu da ne treba da se koriste naravno procesi i alati, nego su samo rekli da su, ono što je tad bilo jako popularno, to je da vi kupite alat za vođenje projekta koji tačno odgovara onome što vi hoćete i da na taj način nametnete celom timu određenu proces rada. Što je s jedne strane dobro, kao svi rade na isti način, međutim na taj način se organizacija potpuno okameni i čak i ako članovi te organizacije uče kako da rade bolje, kako da to promene, nametnuti procesi i procedure za promene tih procesa i sami alati im ne omogućavaju da te promene brzo izvedu i da rade bolje nego što su radili juče. Tako da su rekli da su im zapravo ljudi i njihova interakcija važniji nego sami procesi i alati. Druga stvar koja je bila jako značajna, to je da su, ono što je bilo karakteristično za skoro sve njihove metode rada, to je da su pravili softver koji radi, a ne demoje, prototipove, nedovršene stvari, dokumentaciju, PowerPointe o softveru koji rade. Drugim rečima, njihovo sredstvo za komunikaciju sa krajnjim korisnicima je bio softver koji radi. Na taj način su sopstveni tim terali,
to su shvatili da je to vrhovna vrednost. Hoćemo softver koji radi, jer ako imamo softver koji radi i pokažemo ga korisniku, ako on to može da koristi, možemo da dobijemo pravi feedback. Ako korisnik vidi PowerPoint o softveru koji mu se razvija, ne može da da kvalitetan feedback, jer ne može da zaista koristi taj softver. A posle toga ima još jedan problem, to je da taj softver kasnije može da pusti u produkciju. Možda ima 5-6 funkcionalnosti koje su mu značajne sad odmah. Bilo bi lepo da može to da se pusti u produkciju. Ako se sad... Međutim, ako to kasno dobije softver, pomoći nešto kasnije, to onda nije dobro. Treća vrlo bitna stvar koju su uvideli u svim svojim metodologijama rada, to je da svi uključuju kupca odmah od početka razvoja. Nema da to bude kupac, može da bude i krajnji korisnik, ne znam, ako pravite aplikaciju, ne znam, za prijevu 5.000 korisnik i onaj koji je vrlo bitan, recimo u procesu je neko ko sedi na šalteru i ko radi, bez uopšte takvim projektima ne uključuje, ili ga jednom vidite i nikad više. Tako da su se trudili da sve krajnje korisnike aplikacije, naravno i oni koji su u upravi, znači koji su sponzori projekta i slično, da od početka uključuju projekat i da je to, da je zapravo inkluzija korisnika u projekat mnogo važnija nego dogovaranje i pregovaranje i tačna specifikacija šta treba da se napravi. Ovo je opet jedna od karakteristika svih projekata ili razvoja projekta gde na neki način treba da upravljate, da vodite, da nadgledate nešto što je u suštini kreativan posao. I zbog toga su uopšte agilne tehnike rada izuzetno primenjive u razvoju softvera koji je kreativan posao, u marketingu koji je uglavnom kreativan posao. Gde god treba da istražujete u istraživanju i razvoju je agilni pristup maltene jedino i moguće. Tako da je treća vrlo bitna vrednost uključiti klijente od početka projekta, imati čestu i kvalitetnu komunikaciju sa njima. I četvrta stvar koju su uvideli, to je da je neophodno ne samo da se odgovara na promene. U tradicionalnom waterfall pristupu vi imate change management, proceduru i na taj način promene mogu da se primenjuju u projektu. To, pa u razvoju softvera, nije bilo dovoljno dobro. Prvo zbog toga što se dešava da telo koje treba da odobri promene da zaseda svakih 2 meseca ili da zaseda svakih 6 meseci kao što sam ja imao jednom projektu slučaju. To jednostavno nije dovoljno dobro, nije dovoljno brzo. I zbog toga je neophodan takav način rada da promene koje dolaze mogu vrlo jednostavno, brzo da se uradi prioritizacija, da zapravo prioritet, da se vidi da li će da se radi, neće da se radi, kako utiče na scope projekta i da to može da krene da implementira ako je hitno. Tako da meni je bilo vrlo interesantno, skroz iz programer sam već jako dugo, ne vodim baš projekte 15 godina, ali nekih nešto više od 10 godina. I vodim projekte, pošto i dalje programiram ponekad. I ovo mi je bilo vrlo indikativno zašto su vrednosti toliko bitne, pa sam onda krenuo malo da istražujem i došao sam do nečega što ćemo sada da vidimo na predavanju. Nisam ja to sve sam smislio, naravno. Ispostavilo se da su se sociolozi još od 19. veka bavili nekim stvarima koje smo mi danas zaboravili, koje bar u softverskim firmama nisu tabu tema, ali jednostavno nisu uopšte na horizontu kada se raspravlja o problemima organizacije, o ponašanju, o prihvatanju promene i sličnim stvarima. Pre nego što nastavimo, samo bih da napravim još jedno od poređenja. Kada se priča o agilnim tehnikama rada i kada se o agilno i o waterfallu, uvek se, u diskusiji, posmatruju 2 idealna modela. Jedno je da se primenjuje to smo potpuno agilni i da imamo potpuno agilni tim ili timove, celu organizaciju koja stalno brzo odgovara na promene, brzo isporučuje softver koji radi ili proizvod, što god to bio. A da sa druge strane imamo waterfall gde je sve kontrolisano, što mislim da je jedna od glavnih karakteristika waterfalla, da niko ne pušta kontrolu, da se nad svakim segmentom procesa je neophodno da postoji kontrola, ne mislim na kontrolu kvaliteta, nego na kontrolu ja znam tačno šta ti i kako radiš. To nekad ima smisla, a vrlo često kod razvoja softvera nema.
Tako da u praksi retko kada se desi da imate idealan waterfall ili idealan agilni projekat. Ono što je karakteristično, to je da kada imate neki projekat u nekom trenutku ili na nekom projektu preovlađuju osobine koje ga čine waterfall projektom, gde imate odeljene faze, gde imate teško uvođenje promena, gde imate kasnu isporuku rezultata rada, zato što je potrebno da se ceo proizvod prođe kroz sve faze, a ne da se uvede nekakva dekompozicija pa da se radi u nekom piecemeal fashion, što kaže Englezi, da se isporučuje deo po deo. Tako da mogu da preovlađuju jedne ili druge osobine. Ja sam imao sam par puta u životu situaciju da sam imao tipičan skroz waterfall ili skroz tipičan agilni projekat. Obično su stvari negde u među zoni. Koja je karakteristika za agil? Jedna od važnih karakteristika svih agilnih tehnika rada, to je da šta u stvari jako otežava uvođenje agilnih tehnika rada. Vi na waterfall projektu, u stvari na agilnom projektu, kada uđete u projekat, vi zapravo pojma nemate kako će biti kraj. Nemate pojma, nemate nikakvu kontrolu ili iluziju. U stvari, agilni projekat vam ukida iluziju da vi znate kako će projekat da izgleda. Što gantogrami nekad onako umeju da daju čoveku tu iluziju. Kod agilnog projekta gledamo da uradimo takvu dekompoziciju, pa ja ću stalno pričati sada iz ugla razvoja softvera, pošto je to moja delatnost, tu imam iskustva. Svaki softver može da se podeli na module, najjednostavnije rečeno. Ti moduli uopšte mogu da se isporučuju ili release-ove koji mogu da se isporučuju korisnicima ili da se isplaćuju na tržište i svaki tih modula ima neku poslovnu vrednost. Drugim rečima, korisnik kada dobije jednu osminu aplikacije od svega onoga što je zamislio, ako je to dobro urađena dekompozicija, on će tu jednu osminu moći da krene da koristi, pa da sačeka da mu dođe druga osmina, pa treća osmina, pa četvrta osmina i da polako uvodi deo po deo ceo taj novi sistem upotrebe. To i olakšava uvođenje upotrebu i tako dalje. Međutim, kada vi preuzmete da radite neki projekat i kažete da hoćete da radite agilno, vi na početku ne znate brzinu tima, što je jedna izuzetno bitna, možda najvažnija metrika kod agilnih projekata. Šta vaš tim može da isporuči u jedinici vremena? Druga stvar koju ne znate, to je da ne znate opseg celog posla. To je u razvoju softvera sem na izuzetno kratkim projektima. Znači, tipa 2-3 čoveka mesec dana, 2 meseca. To je otprilike neki skop iz mog iskustva, gde ljudi mogu da naprave dobar plan i da se tog plana uglavnom, da taj plan na kraju uglavnom uspe. Sve što je preko toga zahteva planiranje ne na realnim osnovama, nego planiranje koje se zasniva na nekom prethodnom planu. I validnost takvog plana je vrlo problematična. Ono što se meni pokazalo u praksi, to je da kad god imam planiranje koje treba da... Šta ću tačno da radim za 3-4 meseca sa timom od 3-4 čoveka, pravljenje tog plana je gubitak vremena. Ti planovi, koliko god bili dobri, bilo smo ih ja pravili neko drugi od vrlo sposobnih project menadžera su se pokazali kao potpuno neostvarljivi. I davali su lažne nade da će projekat stvarno tako da izgleda. Kada krenem s agilnim projektom, ja stvarno ne znam kako će to da izgleda. Međutim, imam na početku taj neki kao uncertainty, znači imam potpunu sigurnost. Međutim, posle prve iteracije, ako traju 2 ili 3 nedelje, ja sam napravio software koji ima 10 funkcionalnosti. I tih 10 funkcionalnosti nisu prototip, nego je na njima završeno sve ono što treba da se završi da bi taj software ušao u produkciju. Napravio sam 5 formi, 3 izveštaja i ne znam šta još, i to mogu da instaliram, i napisao sam i uputstvo za to, i napisao sam deployment proceduru, i obučio sam korisnike, i za 2 nedelje korisnici mogu da krenu da koriste tih 5 formi, 2 izveštaja. Pa ću ostatak da dodajem kasnije. Oni će reći, ova jedna forma mi se ne sviđa, fali mi to i to, nema problema, to ćemo da ubacimo i dodadimo u drugu iteraciju. Ono što je jako bitno, ako je dobro urađena dekompozicija zahteva, što je obično jedna od istog polnih tačaka softverskih projekata, koje nemaju veze baš sa samim upravljenjem, koje je više tehnička stvar, softverska, sad više, zanatska stvar. Ono što se dešava, to je da već posle druge iteracije, ja vrlo dobro znam koja je brzina tima. Znam šta taj tim tačno na tom projektu, kada koristi tu tehnologiju, te programske jezike, sa takvim radnim vremenom,
sa takvim takozvanim dragom, ostalim stvarima koje mora da radi tokom radnog dana, šta on zaista može da isporuči. I na osnovu onoga što mi je poznato u tom trenutku da software treba da radi, mogu da dam mnogo tačniju procenu gde će tim da bude za 6 meseci ili za godinu dana, zbog toga što mi se ta procena zasniva na čvrstim dokazima. Taj tim je stvarno za 2 iteracije napravio 20 funkcionalnosti. Brzina tima je 10 funkcionalnosti na 2 nedelje. Ima 100 funkcionalnosti i tačno znam kada će projekat da bude gotov. Ne znam tačno, ali znam mnogo tačnije nego da sam napravio ceo plan projekta, da će ceo software da bude gotov, ne znam, za godinu dana, a da se taj plan ne zasniva na zaista izračunatoj brzini tima. Što je kompleksnost? Kompleksnost može da se ocenjuje na različite načine. To je jedan od velikih problema u razvoju softvera, što kada pogledate, kad kažem treba da napravim jednu formu, ta forma može da se napravi možda za 2 sata, a može da se pravi 15 dana. I to je nekada jako teško da se proceni, zbog toga što se vrlo često, jer je u principu istraživački posao u pitanju, kreativan posao u pitanju, i vrlo često se otkrivaju novi sakriveni zahtevi. Postoji nekoliko stvari. Prva stvar je da počneš da radiš s onim što imaš. I da što pre počneš da... Nisi dobro počeo. Tim može da oceni kompleksnost ovako. Ne znam dakle da počnemo da svima bude jasno ko sam njegovi razvoj software. Znači, bilo koji zadatak koji treba da se uradi, za početak, mora da ima neku poslovnu vrednost za krajnjeg korisnika. Ako ja imam kao zadatak da napravim formu gde će korisnik moći da uradi pretragu ne znam čega i da dobije izveštaj, programeri koji će to praviti treba da ocene koliko je to kompleksno. Ne koliko će sati to da traje, nego koliko je to kompleksno. To je potpuno subjektivna ocena, naravno, i obično se uzme nekakva skala. Koriste se najčešće 2 skale. Jedna skala je Fibonaccijev niz brojeva, 0, 1, 2, 3, 5, 8, 13, i onda krenu da se okružuje 20, 40, tako tu se nekako završava. I onda članovi tima koji će to eventualno raditi glasaju koliko je kompleksan taj posao, taj zahtev koji treba da se napravi. Kada se na taj način ocene zahtevi, dobijem da je recimo tih 10 funkcionalnosti, sve zajedno, na primjer, 160 poena. Tek nakon završetka jedne iteracije, kada ja isporučim software, ja vidim koliko je u stvari poena taj tim napravio za 2 nedelje i onda mi je to brzina tima. Je to okej. Onda, na osnovu toga koliko je taj tim realno radio, mogu broj poena da podelim sa radnim satima ili obrnuto i da dobijem koliko je otprilike u radnim satima 1 poen. I to može da mi donekle pomogne da planiram dalje aktivnosti. To je jedan način da se rade procene. Drugi način koji sam u poslednje vreme krenuo da koristim i još čekam da vidim kakvi će rezultati da budu sa 2 tima sa kojima trenutno radim, to je da uopšte ne daju ocene u satima, u poenima, nego da za bilo šta što tim treba da napravi, samo da kaže ovo je malo, ovo je srednje, ovo je veliko. Znači, prilike kao veličine košulje. Ako tim kaže da je nešto veliko, to ne sme da uđe u produkciju. Znači, tim ne sme da krene da pravi to, mora da uradi dekompoziciju na 2 manja korisnička zahteva. Na taj način se sprečava da tim krene da pokuša da jede više nego što može da stavi usta više nego što može da sazvaće, da krene da radi na velikim stvarima. Kada krene da radi na velikim stvarima, onda se obično otkriju nove stvari, onda ta velika stvar postane još 3 puta veća i onda se promaše rokovi i pada kvalitet i tako dalje. Tako da je to isto jedan od načina za davanje procena, za procenu u stvari kompleksnosti. I sam taj način sam način procene kompleksnosti treba da bude takav da vama koji vodite projekat i timu omogući da prepozna velike, znači komade posla koji bi morao da podeli na manje da bi krenuo da ih radi. To je stvari VBS. Sam opisao prvo tehniku stvaranja opsega, kod nas ortodoksno nazvemo web-based position. Odlično, ajde, gledaj. Ali web-based position rješava phone security, mora srtati, jedan sa identifikacijom gore,
sad toga više nema. Pa, zavisi kako se vodi projekat. Ono što se meni dešavalo na ovim standardima, vidio sam ono što se meni dešavalo na svim projektima koji su, kažem, trajali više od 2 meseca, 2-3 čoveka, to je da je isporuka klijentu obično bilo tada, ili da smo prikazivali neke nedovršene prototipove iz kojih korisnik nije mogao da vidi stvarno rezultat rada. I ono što je zapravo ovaj projekt činilo Waterfall, to je da smo dobijali kasni feedback. Znači, ne znam da li smo se, to je lažna sigurnost koja se meni bar dešavala i mnogim mojim kolegama na onome što je Waterfall projekat. Gde sam, prošle godine sam radio kao programer na projektu koji je finansirala Evropska unija i koji je morao da bude uređen po svim zahtevima Evropske unije kako se vode softverski projekti. I to je zapravo postojalo, znači spolje je nametnuto to da krajnji korisnik ne mora da vidi rezultat rada, da ne može da vidi rezultat rada sve dok ne prođe 6 meseci projekt. Zbog toga što je prvo što se isporučuje ovakva knjiga sa zahtevima, pa onda mi na osnovu tih zahteva krenemo nešto da pravimo, ta knjiga sa zahtevima nije proizvod. To ne može da se pusti u upotrebu. Korisnici taj spisak zahteva i opis zahteva ne mogu da krenu da koriste. I ono što je bio problem, to je da nas je sama, znači sponsor nas je naterao da kasno isporučimo software, krenemo da isporučujemo software koji radi. I ono što se desilo, to je da te zahteve koje smo mi lepo popisali u ovoj fazi definisanja i dizajna, zapravo niko od korisnika nije pročitao uopšte. Samo su rekli da, to je super, radite po tim zahtevima koje ste skupili. I kao rezultat toga i projekat posle 7-8 meseci malte ne propao. I onda sva sreća project manager Nezad je poslušao da i dobio je, ajde kažem, odobrenje od nekoga koji je nadgledao projekat, radite šta znate, kako umete, samo ga napravite. I onda su uveli jednonedeljnu isporuku ove verzije softvera i omašili su rok za 3 meseca, ali su na kraju napravili taj softver koji treba da radi. Tako da, da li VBS podrazumeva da kada se uradi takva dekompozicija, da se vrlo brzo pravi to što treba da se napravi i da se pokazuje? Da to se komentiramo slovo. Da pokušavamo naći nešto novo, drugačije od onoga što mi radimo kao ortodoksni project manager. Znači, VBS je stvaranje opsega. Svaka aktivnost unutar VBS-a se razbija na manje upravljive jedinice. Svaka od njih ima svoje atribute i objašnjenja. I onda je prvenstveno tebi kao project manageru da ti to staviš u nešto što je radno i svedivo. Znači, ti si taj koji zajedno s tim glavnim arhitektom definira što je to izvedivo. Znači, nema... Znači, nije... Bitan je rezultat, da li je to na kraju proizvod koji radi? Znači, kad se taj jedan mali, da li kada se, mi smo podelili, izvinjam se sad, da bih ja razumeo, znači, ako smo podelili celu aplikaciju koju treba da napravimo u 500 zahteva, da li je to VBS? Da li su ti rezultati rezultat koji izađu iz VBS-a? Da li je projekt samo specifikacija? Ne, u tom slučaju nije. Nije projekt. U bilo kojem slučaju nije. A postoji puno stvari u projektu koje nisu samo specifikacije. Postoji da je Ratko dobro spomenuo žute papiriće i ti žuti papirići koji nije probao nekog koji je to gušta. Dobro, to se slažu potpuno, da. Oni koji jesu znako povrijedili. Evo, samo ako mogu dodati, ti govoriš o procesu. Spominješ proces koji da mi kao project manageri super odrađujemo, onda ne bi trebalo teći o metodologiji, onda bi govorili o sve ok. Znači, ljudi su razvijali drugačije metodologije zato što im neke druge možda najbolje funkcioniraju. Prema tome, VBS, fine, ali u principu mi griješimo zato što mi kao ljudi, zato što na kraju projekt povedeni super, neuspjeh. Samo sekund, ima dva. Samo sekund, izde gospodina, samo podigao da upravljaju. Dobar dan, hvala. Znači, mene zapravo samo zanima kako se vi uređeno štitite od korisnika koji baš ne zna što hoćete.
I obično kad ste radili projektima, onda imate nekakav generalni skop koji kaže, ok, trebamo doći do softvera ili stroja nije bitno, ali se stavi kad vi počnete isporučivati iteracije, aha, treba još ovo, treba još ovo, i dođe vam nekakav komad RBS-a, a tako reći koji je dugačak 5 mjeseci, a vi ste ugovorili preko 10 mjeseci. Kako ste vi to ispitali? Pa, mislim, kao bilo kom drugom projektu, mislim da tu Agile nije nešto posebno specifičan. Jedna varijanta je da se traži od korisnika da se pređe na time and material ugovor. Ako stignu nešto kasnije ću malo o tome da popričam. I onda, ako oni traže, posle nekog određenog skopa, kada traže nove stvari, može, ali taj tim košta, ne znam, 10.000 evra mesečno, vi plaćate 10.000 evra mesečno, sledećih 100 godina mi ćemo da radimo s vašim novim zahtjevima kako god hoćete. Ili kažemo, može, ovo ćemo da ubacimo, ali od onoga što je ostalo u product backlogu, desimo šta da izbacimo, nešto nećemo moći da uradimo. Čega se odričete da bi te nove stvari bacili. Tako da su to dva pristupa. Ako kažem nećemo ni jedno, nećemo ni drugo, onda šta hoćete, onda to više nije stvar metodologije i bilo čega, nego je stvar da onako zna svoj, mislim, da onako od korisnika zna svoj posao ili ne. Ja bih htjela komentirati. Dakle, dok smo sada slušali detalje Agile metodologije, čujete me? Da. Dakle, gledajući, hoćete se vratiti nazad, molim vas. Dakle, ja imam godina, ali onda kada su me učili softverskom inženjerstvu, onda su me učili na način kako ste vi opisivali da Agile treba raditi. Ono drugo što ste rekli, što je rekao Ratko, ali to su ljudi, to su ljudi. I onda ste spomenuli sada time and material contract. Zadnji sam potpisala prije 9 godina. To je sada izumrla životinja. Ako ima tvrtki koji će potpisati time and material, ja ću vas naći, hoću tamo ići raditi. Znači, to su nekakvi idealni uvjeti, ja ne znam gdje toga ima sada. Drugo, imam osjećaj da je Agile methodology izmišljena zbog loših voditelja projekata. I da u stvari... Ima toga vjerovatno, ali nije jedino. I da specifičnosti se moraju rješavati na način, na malo. Netko ipak, in its ultimate wisdom, mora znati da se nešto hoće pokušati ići raditi. Znači, developeri ne idu sjesti u pijesak, idemo se igrati. Neko je jedno, zato kažem, vrlo konkretno, functional point. To u agilnom pogotovu nije slučaj. Ali pogledajte, znači i taj time and material contract je dio planiranja i mora ga neko obaviti. Ima još jedna bitna stvar, baš kod time and materiala. Evo recimo, ja potpisujem uglavnom time and material ugovore. Nije skroz izobralo životinje, ima toga još, ali ne na jako velikim projektima koje finansira država. A pošto je država obično najveći investitor, to je problem. Da, znam. Zato radiš u firmi s čovjekom i pipusom. I nije mi loše. Ali radim sa drugim firmama koje nalaze da im je korisno da potpisuju time and material ugovore, jer se obezbeđuju uspostavljanje poverenja. Znači, ako neko koji na ovaj način isporučuje softver, ako već posle jedne ili dve iteracije ima release, čak može da sa običnog, da kažem, ugovora, znači fixed price ugovora može da se desi da se promeni ugovor sa korisnikom i da posle nekoliko release-ova na većem projektu da se onda kasnije pređe na time and material. Znači, to je isto jedna od opcija koja je obično jako teško da se sprovede, jer kad kao jednom je postavljen ugovor, dogovorili smo se sve sad radimo projekat i onda promene u tom delu, ugovornom delu su jako teške i spore, ali su moguće. Ali da bi se ovo bolje razumelo, treba da samo, kažem, 5 ključnih stvari koje po meni čine, ne samo po meni, ali koje sam uspio da skratim na najkraći moguće šta čini neki projekat agilni. Prva stvar je okruženje u kome je svima dopušteno da greši. U softverskim projektima je to veoma jednostavno. Proizvod mog rada je kod. Mogu da pogrešim. Compiler će da mi kaže da sam pogrešio sintaksu. Napisat ću automatski testove, provjerit ću te sadržaj tih automatskih testova sa krajnjim korisnikom, sa drugim programerom, pokrenut ću te automatske testove i testovi će da mi kažu da sam napravio neku grešku u kodu.
Ako hoće da napravim ogromne prepravke, mogu da napravim te prepravke, testovi će da mi kažu da sam pogrešio. To je što se tiče tehnike programiranja, ali ove stvari su sve primenljive i na to. Drugi deo je, drugi aspekt toga je da stalno pokazujem softver koji radi, a ne da čekam 6 meseci ili 7-8 meseci da pokažem prvi demo, ne čak ni softver koji zaista radi, nego demo. Tako da imam mogućnost da dobijem brz feedback, ako nešto pogrešam, sam pogrešao shvatio zahteve, korisnik će posle 2 nedelje mi kaže da sam se prešao, još da kažem ok, bacim ovu džupa da pravim taj deo iz početka. Izmena, kada se rano otkrije greška, izmena od sve popravljati grešaka je jeftina, kasnije se skupi. Drugi i treća tačka su ključne. Možete da imate projekat koji izgleda bilo kako. Ako hoćete da budete agilni, morate, po mom iskustvu, najmanje jednom u 2 nedelje da sednete pola sata sa timom, da vam tim kaže kako može da se popravi proces rada, da li to uvođenje novih alata, promena postojećih, promena odnosa sa korisnikom, promena u organizaciji, kome da raportira, zašto, promena tehnike programiranja, recimo u ovom slučaju. Šta god da je u pitanju, vi kao vođa tima ili u Scrumu se to zove Scrum Master, treba da uradite sve što je nelegalno, što goji, što sadrži gluten, šta god, treba da uradite u organizaciji da se te promene u najkraćem mogućem roku, znači u 3 dana sprovedu u delu. I ako uspostavite takav ciklus brz na projektu, izmena okruženja, učenja i primjene, znači inspective and adapt, stalno, svakodnevno, svakih 2 nedelje, svakih 2 nedelje, vi ćete dobiti tim koji se izuzetno brzo prilagođava projektu koji radi, imate tim koji preko vas menja odnose u organizaciji na taj način da organizacija bolje podržava tim koji isporučuje softver, u mom slučaju. I samim tim ćete povećati brzinu tima i brže ćete isporučivati ono što treba da se isporuči. Četvrta stvar je uklanjanje bilo kakvog otpada, odnosno škarta. Izbjegavanje pojave lokalne efikasnosti. Da li imamo ovdje rezultatu? Ne, nije ni bitno. Obično, jedan od problema kada se podeli proces razvoja softvera na analizu zahteva, definisanje zahteva, programiranje, testiranje, puštanje u upotrebu, znači kad imate te silose, odvojene faze projekta, ukoliko nisu sabijeni u jako kratak period, nedelju dana, 2 nedelje, kad dođe novi zahtev, kad je to implementirano i funkcioniše, ne dođe više od 2 nedelje, ako to traje duže, ako traje 3 meseca, 6 meseci, ono što može da se desi, to je da se u nekoj tih faza pojavi lokalna efikasnost, odnosno da programeri jako brzo programiraju, a da testeri ne stižu da to istestiraju. Software nema nikakvu vrednost dok ne uđe u produkciju. To je programerima dosta teško da internalizuju, da to što oni rade, što uložu u rad, dok to korisnik ne krene da koristi, nema apsolutno nikakvu vrednost, kao da ne postoji. I ono što hoćemo da uradimo, to je da tako optimizujemo ceo proces rada, da od kada se pojavi novi zahtev, do kada uđe u produkciju prođe što manje vremena, odnosno to je takozvani lead time, da taj lead time bude što kraći, a to se postiže tako što imamo ujednačen, ima nekoliko, da sad neću da ulazim sve u detalje, u svakom slučaju, ako imate kontinuirani tok posla kroz vaš pipeline, i ako je to sabijeno da traje jako kratko, dobit ćete maksimalnu produktivnost tima. Jedan od načina da se to postigne, odnosno da identifikujete gde vam se dešava pojava nejednakosti u procesu rada i uspostavljanje graničnika. Pa lepo možete da kažete, tu čak imaju alata koji to vrlo lepo grafički predstavljaju, imam 3 papirića ili da nacrtate, to je meni recimo bilo interesantno, svi su pričali kao piši zahteve za softver na običnim onim flip notovima na papirićima, kako da napišem kad treba napišem ovoliki tekst. I onda sam shvatio da u stvari da mi to što fizički imam ograničenje, listić papira, da me onemogućava da pišem epske zahteve koje kada programer uzme da radi, na 10 strana mu je opisano šta treba da napravi teksta, on se pogubi. To nijedan programer koliko god da ima iskustva ne može da uradi kako treba. Neophodno da se uradi pre nego što on krene da radi se uradi dobra dekompozicija. Fizičko ograničenje, veličina papirića. Imam s jedne strane opis, s druge strane mogu da napišem acceptance kriterij.
kriterij, to je kraj, nema više mesta. Ako ne može da stane na papirić, moram da uradim dekompoziciju, to nije graničnik. Isto tako kada te papiriće krenem da lepim na tablu, podelim tablu na faze kroz koje taj papirić treba da prođe da bi od ideje postao softver koji radi i mogu da postavim graničnik i koliko fizički papirića može da stane u jednu kolonu. Ako imam 5 programera, napravit ću takvu kolonu da može da stane 5 papirića. Ako neko proba da natovari programeru 6. stvar da radi, znači da je taj tim preopterećen. Ako je tim preopterećen, znači da mu pada produktivnost. Taj tim će raditi na 6 zahteva, ali umjesto da isporuči jedan od onih 5 i da ta ideja stvarno ima neku vrednost, uđu u produkciju, neće imati. Može. Zanima me koliko je smisleno slagati u tim sprintnim plaćanju, koliko je jedna priča koja će biti funkcionalna, će funkcionalni software. Kakvi su to tipovi projekata koje radite, će samo događa je najrazličitiji. Znam da na početku je ono dosta teško dobiti. Užasno je teško na početku, ali bilo kakav, recimo, uopšte nije bilo kakav se software pravi. Ako ne mogu da izdvojim neke stvari koje ti može da napravi sa 2 nedelje, to mi ustavi signal da nisam dobro radio ja ili ti, ili kogoda nije dobro uređena na te kompozicije zahteva, što dalje znači da nismo shvatili šta pravimo, što znači da ne možemo i da počnemo da pravimo još takav software. Tako da ne samo to ograničenje da mi za 2 nedelje moramo da isporučimo nešto što radi, nam predstavlja uklono ograničenje koje nam pomaže da uvidimo šta u našem procesu rada nije dobro i da to popravimo. Da, jedna je sigurno kompleksnost, drugo je ono čisto da se i dobije neka funkcionalnost za krajnje korisnika, treba ipak uložiti određeno vrijeme, to je dio koji vjerujem da je nisam pitanje da li je dobro napravljena te kompozicije, da li je razumete, jednostavno treba doći određeno vrijeme da se napravi određena funkcionalnost. Neki ERP sustav ako radite, sad to je kompleksni dio, ne možete, šta bi bilo u 2 tjedna. Korisnik može da se uloguje, postoji setup za aplikaciju, postoji početak uputstva za setup, za administratore i napravljen deo za, ne znam, framework za add-inove koji mogu se pojaviti u meni. To je funkcionalno za početak. Da. Ali kažem, to dosta izazovno. Jeste. I možda je samo nastavno to pitanje koliko arhitekturu napred definirati, znači software. Ne, 0. Mislim, uvijek kako ja mogu krenuti da radim, znam da će to biti, vjerojatno će biti troslina web aplikacije. Ali ima različita pristupa, neki idu tako sad, škola kod navodnika, a ima oni koji ipak malo odu korak dalje, kad tu će kasnije biti kursna iteracija ili korekcija. I te korekcije su vrlo jeftine da se pišu testovi. Ako postoje automatski testovi, te izmene u arhitekturi su mogu da se urade za pola. Da. E sad, ima još jedna stvar, je to da je agilan pristup veoma lak, nije, prosto ste to već vidjeli iz cele ove priče i sopstvenog iskustva, voditi i učestvovati na agilnim projektima je užasno teško i zahteva izmenu kulture, sistema vrednosti, odnosa sa drugim ljudima, treba znati reći ne, unutar tima, to je sam kod programera jako karakteristično da ne umeju, pogotovo kad te krenu da radi, ne umeju da kažu ne, i onda kogod ima to ovdje poslovni kažu dobro, važi radi to, što ono sad dalje u perspektivi u propasti projekat. Agilni projekti oni su zapravo ovako surfovani, hodani na po ivici haosa, ali nisu haotični. Niti bilo koji agilni projekat može da uspe u haotičnom okruženju, u neuređenom okruženju. Agilni projekti, i konkretno dobro ovdje dati primjer za agilan razvoj softvera, su izuzetno planirane aktivnosti, izuzetno organizovane organizacije, ne hijerarhijski, ali organizacije postoje. I koga zanima, ima izuzetno dobra knjiga koja se zove Organizational Patterns of Agile Software Development, ali je primenljivo na sve, ne samo na razvoj softvera koji su James Coplin i Neil Harrison pre par godina izdali, gde kroz formu design patterna, odnosno kako se određene stvari rade i koje prakse na projektu zavise od kojih drugih praksa, ovo može da vam pomogne da vidite
odakle da napadnete sopstvenu organizaciju, koji je to put, koje su to izmene od kojih treba da počnete da bi stigli do određene tačke koja vam je potrebna i kako to da uradite. Jedna stvar koja se bar u softverskim organizacijama vrlo često zaboravlja, to je šta zapravo utiče na ponašanje ljudi. Nama se ne sviđa što neko ne piše testove, nama se ne sviđa što korisnici ne potpišu samo ugovor i kažu taj projekat je sad vaš posao, nemojte više ne zovete, uopšte ne smatrate, imam drugi posao da radim. Ljudi se ponašaju na neki način, a ljudsko ponašanje je direktno uslovljeno vrednostima koje važe u toj organizaciji. Da bi izmenili organizaciju na duge stazi, ono što treba da se uradi to je da se izmeni sistem vrednosti. Ono što se desilo u svim našim ovde državama, u bivšoj Jugoslaviji, 90. godine i krajem 80. to je da je naglo krenuo da se menja sistem vrednosti, što je ono dovelo do naglo promene ponašanja od nečega što je bilo 81. nenormalno. Ja ne znam, 92. 3. 4. postupno je podobno ovim to, idu sa pištoljima po gradu, pa možda to nije tako loše. Znači, potpuno izmenjeno sistem vrednosti koji je vladao u društvima. Ista stvar je i sa malim programerskim timom, i sa većim programerskim timovima, i sa organizacijama. Znači, ako treba da budemo agenti promene, odnosno da dobro posmatramo u nekoj organizaciji koji sistem vrednosti vlada, da utičemo na te vrednosti, da nagrađujemo ono što hoćemo, da bi promenili ponašanje te organizacije. Ovo je dugotrajan proces, ali je jedini efikasan. Generalno, svaka organizacijona kultura, to je ono što hoćemo da promenimo, znači zasniva se na nekim vrednostima. Iz tih vrednosti proizilaze norme, to je kada se određene vrednosti kodifikuju, kada se zapiše, to mogu da budu zakoni, recimo, u državi. I iz toga kasnije proističu simboli, što nama sad nije toliko bitno, u svakom slučaju verovanja i običaji koji takođe drastično utiču na ponašanje, recimo, članova tima i na to šta oni rade ili šta ne rade, gde zabušavaju, šta rade dobro i sl. Postoji jedna podela na razne, na 3 tipa organizacionih kultura. I to je napravio čovek koji se zove Robert Cook. Možda ste negde naleteli na njega. Ovo je samo jedna od podela organizacionih kultura koja postoji u sociologiji, ali je vrlo primenljiva na ovo o čemu sada pričamo. I meni se pokazala, kada krenem da radim sa nekom organizacijom, vrlo brzo mogu, vi isto vrlo brzo možete da identifikujete da li ta organizacija spada u jednu od ove 3 grupe. Koje su to 3 grupe? Jedno su pasivno-defensivne kulture, druge su agresivno-defensivne i treće su konstruktivne kulture. Otprilike sve organizacije mogu da se potvedu u neku od ove 3 grupe. Da bi imali agilan pristup razvoju softvera ili uopšte bilo čemu, i da bi to uspelo na duge staze, neophodno je da u organizaciji preovlađuje konstruktivna kultura. Šta karakteriše ove kulture? Neću, taman ovo da završim sad prosudan. Prva stvar koju, u stvari u pasivno-defenzivnim kulturama, ovo je recimo tipično za velike, za državne firme, za državne institucije, gde svi članovi pokušavaju da slede neke procedure kako bi sami sebe zaštitili. I to smatruju da je, kažem, vrhunska vrednost. Treba da završim svoj posao, da iskrenim tamo šta piše na uslov i da slučajno ne ugrozim svojom aktivnošću svoj položaj. To su uglavnom izuzetno, kao što kaže, pasivne kulture i uvođenje bilo kakvih promena u ovakve organizacije je užasno teško, kao što možete da pretpostavite. Drugi tip kultura gde je moguće uvođenje, gde je lakše krenuti sa uvođenjem agresivnih tehnika rada su takozvane agresivno-defensivne kulture. Agresivno-defensivne kulture su, na primer, karakteristične recimo za lekare, za advokate, za takve organizacije su karakteristične te agresivno-defensivne kulture, gde se pristupa, sve kako to, lepo na engleskom objašnjeno, ali, pa da, znači, taskovi, šta treba da se uradi,
ne gleda se mnogo na pojedinca, vrlo često je odnos između ljudi, vrlo često se odluke donose zahvaljujući tome što je neko, najviše utiče na donošenje odluka to što je neko hijerarhijski na više pozicija, a ne da li je zaista stručan za to. To je isto jedna od stvari koja je jako karakteristična, to je da ukoliko neko od članova tima traži pomoć, da ostali to smatraju za vrlo negativnu stvar, oni krenu da ga napadaju, znači spusti se, to je ono, jako padne u hijerarhiji moći koja vlada u toj organizaciji. Međutim, u ovakvim organizacijama još možete bar da nađete pojedince na koje možete da se oslonite, da krenete da menjate organizaciju. I treći tip organizacijnih kultura koje su zapravo veoma lake za rad. Znači, recimo, ja krenem da radim sa timom gde prepoznam da prevlađuju elementi konstruktivne kulture, znam da neće biti mnogo posla, što znači neće biti ni puno para, ali će biti zadovoljstvo raditi sa takvim ljudima. To su organizacije gde je okej da čovjek pogreši, gde se uzimaju mišljenje drugih u obzir. To je recimo jedan od elementa gde nisu konstruktivna kultura, to je na primjer da project manageri određuju koliko će programeri dugo da rade na nekim zadacima. Oni nisu komitovani to, u krajnjem slučaju nisu stručni da daju na primjer takve procene. Međutim, zbog toga što se nalaze više u hijerarhiji, mogu to da urede i na taj način nameću određene stvari koji implementira software, što obično nije dobro. Kada naiđete na ovakve organizacije sa ovakvom kulturom, da se neko prepoznao da radi u organizaciji gde je pasivno-defensivna kultura? Niko. Ko će ti to priznati? Pa nekad pristnim ljudima predavanjima. Mislim, ja sam radio u organizacijama gde preovlađuju agresivno-defensivne kulture i to programarskim organizacijama jedno kratko vreme i uhvatio sam tutanje, dakle, glavom bez obzira, jednostavno niti je bilo prostora za napredovanje, niti je bilo prostora za normalan rad, dakle, to stresno, slab proizvod na kraju se pravio na taj način. Radio sam u organizacijama gde, mislim, sam sarađivao, nisam baš bio zaposlen nikad u organizacijama gde preovlađuju pasivno-defensivni odnosi. Daj ti meni napiši samo proceduru kako mi to agilno odradimo. Nema šta ti napišem proceduru, ima da izgubim 2 sata da napišem proceduru, a ta procedura možda za 5 dana više neće da važi. Ne isplati se za neki sad pisati proceduru. Život je suviše kratak da bi za svaku sitnicu pisali proceduru. To u pasivno-defensivnim organizacijama je teško shvatljivo. Samo ću još jako kratko u dve stvari da kažem još da vam za 5 minuta koliko je ostalo otprilike. Prva stvar je uloga metrike. Budite vrlo, ako vodite agilni projekat i počinjete da vodite agilni projekat, budite vrlo pažljivi kakvu metriku vidite, zato što metrika uspostavlja sistem vrednosti. Drugim rečima, promenom metrike vi ćete promeniti sistem vrednosti koji ćete uticati na promenu sistema vrednosti koji upotrebljaju u nekoj organizaciji koju vodite i samim tim ćete dobiti drugačije ponašanje. Jedan vrlo dobar primjer za to je bilo da je Microsoft pre, ako se nadam, 2 godine uveo neki sistem međusobnog ocenjivanja zaposlenih, gde je tipo, ako gledate jedan tim programera, na primjer, 20% je uvijek trebalo da dobije odlične ocene, 70% je trebalo da dobije neke srednje ocene i 10% je trebalo da dobije neprelazne ocene, ono da su tipa 2 takve ocene za redom i automatski refleks. Ne može sistem tako da se posmatra. I dobili su u stvari, šta su dobili na taj način? Dobili su to da programerski tim koji treba da funkcioniše kao prsti na jednoj ruci, da su ljudi u jednom timu krenuli da zaziru jedni od drugih, da ne dele informacije, da se međusobno sabotiraju. I zapravo su uvođenjem takve metrike u celom Microsoftu da su nastavili to da rade, da su baš pre neki dan javili da su ukinuli dekretom takav sistem metrike, da su nastavili da rade još 3 godine tako mogu bi da stave ključ u bravu i da zatvore firmu. Jednostavno, uspostavljanje takve metrike je dovelo do toga da su njihovi programerski timovi, njih to osnovna delatnost, da su postali spori, da su dobri ljudi krenuli da odlaze jer se promenilo se ponašanje ljudi, jer su se promenile vrednosti, a vrednosti su se promenile zbog metrike. Nemojte nikada da metrike, s jedne strane, najbolja metrika, recimo na softverskom projektu je softver koji radi. Koliko sam uradio od onog što je planirano i da to stvarno radi. To je najbolja metrika.
sve ostale metrike i uspostavlja pozitivne vrednosti kod tima. Sve ostale metrike koje koristite vrlo pažljivo i za svaku vodite računa da kako uvođenje i praćenje te metrike, kako će uticati na promenu ponašanja u timu ili u organizaciji. Druga, još, u stvari ovo bi mogla da bude posebna tema skroz. Za sad, znači samo ću da vam kažem, pogledajte na internetu, postoji tema koja se zove Agile Contracting, koja je izuzetno interesantna i upravo se ljudi vrlo malo, postoji literature o ovome, ali i relativno mali broj ljudi se bavi ovom temom, a tema se zapravo odnosi na koji način treba da se uspostavljaju ugovori između naručioca i nekoga ko pruža uslugu, razvija software, pravi proizvod ili što god to. Dakle, kako treba da izgleda ugovor, koji su to elementi, na što treba da se obrati pažnja da bi se od početka projekta obezbedilo okruženje u kome tim može da radi agilnije ili agilno i da na taj način brže isporučuje vrednost krajnjeg korisnika. I jedna od stvari koje sam tu rekao kada sam odgovarao na pitanje, to je da je okej da se ugovor promeni, što se u praksi jako retko dešava. Meni se recimo, više nisam imao, da, i kad je postojala potreba, tad nisam znao to, a mogao sam recimo na 2 projekta to da uradim, ali sam bio suviše mlad da nisam imao toliko iskustva. Samo u poslednje vreme nemam potrebu za tim, ali okej je da se počne projekat na jedan način i vi ako isporučujete korisniku software koji radi svakih 2 nedelje, vrlo brzo se uspostavlja poverenje. Kada se uspostavi poverenje sa korisnikom, može i da se promeni ugovor kako bi što bolje oslikavao vaš pravi poslovni odnos, izmenjeni poslovni odnos. Generalno, trebalo bi da se fokusira ceo ugovor na to ne šta se pravi, nego kako se pravi. Pošto mi isteklo vreme, ja bih vam se zahvalio. Ako ima još nekih pitanja, bit će tu, bit će posle na mi ćemo u krugli sto, također ću tu da učestvujem, pa možete i tu isto da postavljate pitanja. Hvala vam puno, mislim, nadam se da je bilo korisno, da vidimo se uskoro.